plan je ostvarenje prihoda. Tako je. I plan je ostvarenje svih rashoda. Dakle, bukvalno po svakoj poziciji se prati kako mi ono što prihodujemo trošimo. Odlično. I sa kojim procentom. I ako smo ovo uradili za period 1.1. do 31.3., dakle za tromesečje, idealno bi trebalo da bude 25% ostvarenje prihoda, otprilike toliko jasno. Što je u relacijama? Što, a mi smo, ne, to je idealno, znači 25% za 3 meseca, mi smo, kao što vidite, ostvarili 26,64% ostvarenja prihoda. Dobro. Od toga za mene najznačajniji prihodi jesu porez na zarade, koji se ostvario idealno sa 25%, a imate negde gde je zaokruženo... Možete kažete cifru, baš me živo interesuje. Šta? Koliko je to u procentima u odnos? 25%, milijardi i 800? Evo, od poreza na zarade smo planirali da ćemo ostvariti 860 miliona dinara za godinu dana, a do sada je uplaćeno 214 miliona dinara. Samo digresija, jeste gledali drugi gradovi gde su, što ste cifre tiče? Ne znam da li možemo da dođemo do ovakvog dokumenta za druge gradove. Okay. Ovo su interni dokumenti, da. Ali evo, na primer, izuzetno dobro ostvarenje jeste naknada za korišćenje gradsko-građevinskog zemljišta i naknada za uređenje. To je 62%, 53%, što pokazuje da se u Pirotu gradi. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, imali smo tu neke vanredne prihode i hoću da kažem da smo mi, zbog toga što je COVID bio prisutan tokom prošle godine, strahovali kako ćemo završiti 2020. godinu. To smo strahovali svi, da li ćemo primiti zarade, kako će to odnositi na ekonomiju, da li mi da planiramo budžet realno ili malo pesimistički. Mi smo 2020. godinu izvrsno završili, kad ne bi imali COVID, mi bi mogli da se hvalimo zaista da budemo zadovoljni, a u 2021. smo ušli, ne bih rekao pesimistički, nego oprezno i realno, realistički. I pokazalo se za sada, evo posle 3 meseca, da imamo odlično ostvarenje budžeta, što je svakako dobro. Ako imamo malo veće ostvarenje budžeta, mi ćemo imati rebalans u junu, imat ćemo rebalans u septembru, dodat ćemo novac našim budžetskim korisnicima, dodat ćemo novac za infrastrukturu, uradit ćemo nešto za što nismo imali novac. A ono što je veoma bitno, mi imamo mnogo projekata spremnih. Usvojili smo plan, ću vas pitam kasnije. Plan kapitalnih investicija, da, samo da završim, da, plan kapitalnih investicija sa preko 200 projekata. Tako da, koliko god imamo novca, imamo gde da ih trošimo, to hoću da kažem. Da. Nismo baš ono, sad, ne znam, zadovoljni, kažemo, imamo novaca, sad polako da uživamo, nego radimo. Mi smo, evo, krajem marta, početkom aprila, skoro sve javne nabavke raspisali, o tome ćemo pričati. Da. I hoćemo da kvalitetno upravljamo budžetom, da nemamo deficite, da suficite koje stvarimo vraćamo budžetskim korisnicima da bi rešavali probleme. To je naš cilj, da rešavamo probleme.